Evo me na Brežini. Znači, tu sam na pola puta otprilike od ulaska Dunava u Brežinu pa do Dumbovačkog potoka i tu sam došao do Vrbe i tražio sam vrbare i pošto ih nema dole na zemlji, pogledao sam gore i na otprilike 10 metara na vrh drveta, evo ih, vide se gore, sveže, lepe, nadam se da su dobre. Eno ih čitavih, ima ih jedno oko 20 kila. Vide se gore kako se žute, divota. Žute se. I šta ću ja sada radim? Ja ću da se popnem gore i da ih nabrem. Ovaj film može samo da se uveća i tu gde je ovo žuto. Evo, tu žuto. Samo nek se uveliča i vidjet će se kolike su. Kad se popnem gore, onda ću ih snimiti. Ćao!